Za današnji trik bit će vam potrebna jedna aluminijumska kuglica i tri male šoljice. Ja sam izabrao ove minijaturne baš zato što su najlakše za upravljanje s njima. E sad ove dve ćemo da okrenemo i stavit ću, znači, kuglicu. Vaše je samo da pratite ovu šolju, znači tu gde je kuglica, vidite ovde nema, znači nema trikova nikakvih, sve da okrenem da budu sve ravnomerne. I sad ja kao šibicar, idem vi kao pratite, ja hoću da vas budim, vi se ne date, tako malo sad žirbu, čriba, ovo ono, da vidimo. Evo odmah na početku ću da vam pomognem, recimo kuglica sigurno nije ovde, da evo nije tu, znači ostale su nam dve šanse, da li ovde ili ovde, šta mislite? Ovde sigurno nije, evo, da, to. Znači, ako ste dobro pratili, evo tu je, šta jeste, je super, znači imate ono moć zapažanja odličnu. Ništa, opet ćemo da stavimo, evo, prazne su šoljice. Opet ću da preklopim prvo tu gde je kuglica i dve sa strane ovako. I sad, znači, opet, vaše je samo da pratite dalje, da, a ja ću pokušati, a moje je samo da vas bunim, ono, da pokušam da vas bunim maksimalno gde je ova kuglica. Evo, odmah ću opet na početku da vam pomognem, da, ovde sigurno nije. Znači, ostaje nam ova ili ova? Ja mislim da ovde nije, pokazalo se da nikad ovde nije. Da, da, eto, pokazalo se da s ove strane nikad nije. Znači, šta, jedina je varijanta da je ovde kuglica. E sad, da li ste sigurni? 100%, znači 100%, da li ste sigurni da je ovde kuglica? Jer smete da se kladite, da uložite neku kintu? Aj nešto simbolično, aj 1000 dinara. A? Jel može? E prc, nije ni tu, izgubili ste 1000 dinara. Ha, ha, ha. Evo, prazne su, da ne bude da je nešto zalepljeno. Kako je sad to moguće? Pa nemam pojma, pa gde mi je kuglica? Pa gde mi je kuglica? Nemam pojma. Evo, sad ćemo opet da proverimo. Ajde, sad opet nešto kao ja okrećem, ovo ono. Pokušavam da vas zavaram, vi se ne date. I ovde je bila, ali tako? Ajde, probamo tu, možda... Gle, nije jebio. Gde bi mogla dalje da bude? Aj, ovde nikad nije bila... Nije ni sad. Je, baš ne voli ovaj ovde deo nikako. Ja ne znam, jedino da je možda ovde, a? Pa ajde pravno. E, tu, evo. Svašta, Bože. Čas je ima, čas je nema. Čudna neka kuglica. I to bi bilo to. Hvala što ste gledali ovaj klip.